Dule, kako će? Lako ću. Vidjet ćemo u subotu. Ovaj, ekipa Radničkog, sigurno da najveća opasnost preti, znamo mi svi od koga. Braška Katica, da ga više ne pominjem. Koji se vratio tu u klubu, ima tu još dosta dobrih igrača, nije samo on. Ovaj, mi se spremamo, znamo dakle preti najveća opasnost. Idemo, doigramo jednu dobru utakmicu sa njima, pa zašto da ne i da pobedimo. Samo podigne ovu levu ruku. Tako. Mi se uzdamo pred ostalog i u nju. Pa vidjet ćemo. Tu je pitanje, taj naš timski duh. Nadam se da ćemo dobro da odigramo timski odbranu. Mislim da je to ključ. Dobra atmosfera. Naravno. Kao i uvek. Naravno, kao i uvek. Ja sam od Nikole tražio da kaže idemo da ih pobedimo. Aj, kaže ti. Idemo da ih pobedimo. Bravo.